Fortnite, Fortnite, šta reći, koju poruku poslati, šta reći, ne znam. Ljudi moji, Fortnite, nisam igrao Fortnite jako dugo. I evo došla je nova neka Marvel sezona, nešto tako, tako da malo mi je ovo pretiho, ali nema veze, hajde. Zane Marta, ako bude vama preglasno, ja znam, ne bi trebalo biti vama preglasno, jer ja jedva išta čujem, tako da bi mogla samo malo pešiti na slušalca. Znači, sinoć sam neslučajno leto onako iz sezonci skinuo Fortnite, da vidi naš će to da liči i realno pa nije toliko loš. Nije toliko loš, zero build igram, ne padam napravim da igram build, to nikad, to više nikad, prije sam igrao build, ali sad stvarno mogu da igram zero, ne zero build, nego build. Idemo u ovaj kao novi risky reels, kako se zove, restored reels. U ovu epizodu Fortnite ćemo snimiti, evo vidio sam nekog lika vam. Snimit ćemo ovu epizodu Fortnite, pa makar umrli, evo sad na početku, tu se završi video, znači kad god da umremo, završi se, evo da vidim ga. A dobro, ovdje su dosta botovi, šta su botovi? Šta su botovi, neće se odmah završi video. Aaaa, pegaj! Šta treba da se odmah završi video, ljudi moji? Možda se neće završiti odmah video, ako umrem odmah, malo sam pretjero, jer ipak izgleda kao da nećemo umreti odmah. Oho, oho. O, druže, šta ti imaš? E, sad više ne možemo skakutati. Sad smo gotovi. Begaj vam, begaj vam, begaj vam. Zašto mogu da trčim tu, daj mi to da trčim. Begaj, molim te. Ajde, ajde. Nesto lik. Ma ne bi se ja vraćao tamo. Nemam SMG, volim da li imam SMG jer kao klasičan controller player svi volimo da imamo SMG, tako da to obožavamo. Šta je ovo? Shield bubble. A vratno me ne mogu pucati u ovom oči. Jel mi daje shield? Ne. Ja sam nadam da će mi dati shield. Popit ćemo mi ovaj, stvar neću možda da vidimo sad big, to je to. Bacit ćemo jedan čak i popit ćemo big. Čisto sačuvamo ova dva minje, zašto da ne, da sad se možemo kretati da pijemo, nice. Nice, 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 dat ćeš mi to, jel ovo isti ovaj. Ovo je all around and striker burst lever, ovo je cover fire. Čim iz ova ima scope, ima scope, uuu, vidiš, to mi je zanimljivo što imaju scope-ovi. Malo baca na Call of Duty i malo više na PUBG, ali dobro. Smo promijenili ime samo što smo dodali scope, ovo je nice. Ima li ikakvih ljudi, brate, i ono čovjek često, ono čovjek nije. Šta će vam je ovo, ono mi je možda lakše vidjeti, znači htije lakše, ne vidi se ništa ovako. Hoću, brate, neki fight, neki ljude, mislim, neće sad da me ubiju, ko što mana je zamalo ubio, ali ajmo mi je restored reels, ajde lagani. Slide, uopa, ajmo restore, znači ako bi igrao PUBG, što je sve moguće da hoćemo, znači sve će šanse da hoćemo, prvi game ikad PUBG-a za mene. Igrao sam PUBG Mobile, ali PUBG nikad u životu nisam igrao. Viš, ovo može biti, ono, šta je ono, War Machine Auto Turret. Znaš, ono može biti da hoće neko da me ubije, ali nasjećemo mi na to, pa makar je htio neko da me ubije, imamo pampić, lagani. Šta s ovim? Auto targeting on, daj ti to meni umjesto ova dva minisa i stavim ga tu. Stavim ga na zadnje mjesto jer nije bitno jer će tu stajati svoje vrijeme. Ja jedino što sam dobio da bi svih kao stvari što su došle od ovih kao mitik, šta su već ovo, mislim, epika, od ovih kao kako što se zove od Duma i ti svi koji su došli je onaj od War Machine jetpack. Auto doći ti vam, brate moj, i ti imaš ovo čudo. Ti si gotov, brate moj. On ima Captain America štit. A, to nije dobro. On se heala, njega Captain America štit ratno heala. Buraz, kako da sad on fight? Aj! To je to, napokon. On je imao jako dobar loot.
On imao jako dobro, uzet ćemo kroniču. Captain America štit. Ček, uzet ćemo Captain America štit, to je sigurno. Pa, tam je metke, druže. Aha, ajmo full. All rounded. Ah, pa mislim da je ovo bolje. Ma ovo je pump, daći ti meni ovo. Imao je rukavce. Možemo sam napred ukon da imamo ono full, da smo full od ovih stvari. Jedna Captain America štit ne možemo uzeti. Jer realno bitno nam je ovo, nećemo uzmati Captain America štit, ali u sljedećoj nekoj epizodi ćemo se potruditi da nađemo Captain America štit. Ovo je nice, vam čujem da se neki kuca. Dođite braćo. Dođite čika Emanu. Da vas vidim. Ovo je zanimljivo. Dođite čika Emanu da vas vidim sve. E, sad smo nas pus. Mogu smo umreti. Ne znam da li primamo full damage ovako kad se spustimo, sve da ne. Reload. Nice. Nije još krenula zona, tako da on neko iskoristio red. Tako da lagano možemo kanima. Pa da otiš po njih. E, da ćete mi jedan medkit. Lagano ćemo iskoristiti medkit, baš me boli briga što se neko rifto. Ne znam, niko neće ubit. Ajde. Dobro je medkit iskoristen. Da ćeš mi minije. Da popijem dva minija. Čini mi se da je ovaj jedan imao big. Tako da, a nije imao big nažalost, dobro, ne veze, daćeš mi onda samo to i daćeš mi to, ali umjesto toga gdje je moj pump, evo ga moj pumpić, i to je to, ajmo begamo ljudi moji, zasad je ovo jako dobro, jako zanimljivo do duše, jako zanimljivo, ima li nekoga, hajde dođite vamo braćo. Dođite vamo, ne bojim vas se. Gledajte me, full sam opremljen, braću moja. Full. Do fulla. Ajde da sam znam da ima ovaj boost. Ja znam, troši dosta, ali ima boost, što je top. Troši dosta, ali opet brže dođeš, tako da ti ga dođe na isto. Ma vidi kakav big, moramo što ovo, ne mogu ništa nema. Dobro. Voz, čujem voz, vozić, evo na ga vozić. Ima li nikog na vozu? Čini mi se da nema nikog na vozu, što je okej. Čujem pustimo. Stižem. War Machine, stižem. Full sam War Machine, ali full. Očigledno nema full damage, nadam se. Eto, ako neko ima tu. Nema full damage, dobro je. Čuo sam nekog, čuje nekog, vidi da se puca. Bio ovdje nekog, vratno odšao tamo. Cancel, brat. Dođi vamo, brate moj! 8 ljudi ostalo, nice. Ovo je bot, čini mi se. Zato ovaj nije bot. Svi mene hoće da ubiju, svi će me i ubit će me. Ovdje sam gotovo, ovo je već gotovo. Tu sam gotovo, brate, nemam health-a nimalo. Vidi njih gore šta radi. Tu 14, lagan je hitan. E, vidi ovo, medkit. Ček. Ne treba ih help. Medkit sam vidio, vidim medkit. Medkit, please. Eno vidim lika, ali hajde dajem da prvo se nahilim do kraja. Nek se oni pucaju, samo da se ja nahilim, ja sam lagan. Dobro, mini. Daj big, please, poppy, please. Doktor. Ja sam doktor. Ajde, idi gore po mamu. Opa, koliko imaš health-a, druže? Lik imao fazon 200 health-a. Oj. Šta je ovo? War Machine za auto turret. Pa to i ja imam. Šta je ovo? War Machine za arsenal. Jel to isto? Jest.
daćiš ti meni, daćiš ti meni moj. I daj mi taj i status potter combat. To je isto kao moj. Dođi. Kud bježiš? Kuda bježiš? Kuda bježiš? Ne! Koliko mi ostalo health-a? Sigurno, ima Frost Striker Burst AR. Uff, to je neki dobar AR. Ostalo mu je sigurno premalo health-a, da je ubila je njega ona. Premalo health-a mu je ostalo, ali dobro. Koji ovo, četvrti smo bili, mogli smo ovo pobijeti lagano, ali dobro, četvrti nije toliko loše. Mogli i bolje. Ali ljudi moji, ako vas svidio ovaj video, ste veliki like, ajmo provati 4 like na ovom video za još Fortnite-a. Ako želite PUBG, pišite to dole u komentare. Užite mi ostatku dana, a do sljedeće ljudi moje epizode. Pozdravljam vas, Agent Jones. Peace out.